brak, ti proklete. Zemlje, nit većeg mraka. Kume, zato su u mraku sve ovce crne. Gospodaru. Koj kude? Kome se to gospodaru obraćaš, Miloše? Mraku? Paši ili... Samo je jedan. Zato je i mrak. Zato je i mrak ovoliki, Miloše. Što je taj? Ko jedan, što su dva, ko jedan, zato je i mrak. Ne greši dušu, gospodaru. Sluga si bio. Od najboljih. Sejz. Samo gazdina desna. Sad si leva i desna, samo ti je gospodar drugim. Sluga sam, a za nuždu gospodar. Do podne Ilija. Od podne Alija. Zar ti nikad gazda ne dosadi? Ne krst je! Ne rađa se niko ni s krstom, ni s mesecom na čelo. Ako zgrešiš što god... Što god! Tebi su što god sva ova užad na vratovima, vratovi na koljima i kosti po lagumima! Časne vojvodske glave i kosti mojih junaka! Ne ja, gospodaru, ne ja, no paša. Moja se ne prizna. Nisam ni živ, ni mrtav. No nisam žena da lažem. Ali si zato udat. Za Turčina. Nikome se ne da na jednom volu orati. Niko ne ore! Niti kopa, Miloš. Proklet da si. Mnogo nas je prokletih. Svi što odo smo neopojani iz Srbije. Laže, gospodar, laže ko svaki dronja. Svi sad na mene tako. Čist sam pred Bogom. I dlaku od brkova da ti ko popije. Otrovo bi se! Praštaj, kume, praštaj imena ti svetačkog! Ko će se tebi, crni, smilovati kad si od sebe sudiju načinio? Bolje ti je... Ti znaš šta je bolje. Bolje od čega? I od koga? Od Miloša. Miloš je ostao ovde, ti si otišao. Miloš je nada, ti si samo uzdanica. Miloš teče kako zna. Ti rastačeš, kako stigneš. Miloš nam je tvrd lebac, ti si nam gorka proja. Bolje zube da lomimo, nego da se davimo. Bolje da ropćemo, nego da stenjemo. Miloš nas ponekad i rani, ti nas samo saranjuješ. Miloš bije, ti nas, brate, ubijaš. Vidi ruke. Šta ćeš sad, crni? Brojiš koliko će za tobom. Gde? U pakao? U oganj? U ništa. Znam ja šta bi ti sa Srbijom. Podušite. Ti bi da joj krv pustiš da bude zdravija. Ozdravit ću te ja, kume. Ozdravit ću. Pa ćemo tako svi ozdraviti. Kapa da ti fali, kume, kupio bih ti. Pamet ne mogu.